Možeš da praviš asocijacije u svojoj glavi. Naprimer, warnen je vor i Angst haben je vor. I da kažeš, ok, mi se plašimo od nečega, znači to je prekasno, pošto se već desilo, a Nemci se plaše i upozoravaju pre nego što se nešto desi, pa da onda pokušaš tako da imaš neke asocijacije u glavi. Druga varijanta je da, na primer, u kući napišeš listu, ali da, na primer, u spavaćoj sobi bude sve što ide sa, na primer, vor, u kuhinji sve što ide an i, na primer, da imaš 10 glagola koje ćeš da učiš i dopunjuješ svake nedelje i onda kad treba da upotrebiš, setiš se, aha, znam kako beše warten, to mi je beše bilo u kuhinji, znam, u kuhinji mi je bilo auf. Na taj način možeš da vizualizuješ i sebi malo lakše. Lakše učenje perfekta uvijek je najlakše učenje u vezi sa nečim što te se tiče. Dakle, probaj recimo da napišeš prvo šta si radila juče, nekoliko rečenica, pa onda probaj da opišeš svoj odmor. Dakle, probaj uvek da bude u kontekstu i da bude nešto u vezi sa tobom, tvojim životom, interesovanjima. Sve ostalo što onako treba da bude o nečemu što te ne zanima je mnogo teže. Legen je polagati, to je stavljati, na primjer, knjigu na sto. Ich lege das Buch auf den Tisch, a liegen je da ona stoji ili da leži. Na primjer, das Buch liegt auf dem Tisch. Legen uvek zahteva akuzativ, liegen zahteva dativ. 50 poena je dovoljno da položiš A1. Dakle, ispod 50, od 0 do 49 je nepoložen ispit, 50 plus položen. Neben je predlog. Posle neben ti treba, na primer, član, imenica i slično. Znači, neben der Tür je nešto, ali, na primer, die Wohnung nebenan steht leer. Dakle, stan pored, ali posle nebenan ne može da stoji član, imenica i slično. Nebenan je prilog, neben je predlog. Mislim da ne. Standard naših, na primer, kurseva jeste da imaš preko 90 poena na Einstufungstest na Deutsche Welle, da bi se išlo na sledeći nivo. Hören je zapravo vokabular. Osnovna i najvažnija stvar jeste vokabular. Pored toga treba da slušaš različite ljude kako pričaju nemački, da se navikavaš na različite dijalekte, različite stilove, da ne slušaš samo, recimo, nastavnika na času, nego da imaš materijal koji ti je potreban za pripremu za ispit B2. Versinken je potonuti, a versenken je potopiti, na primjer, neki brod. I kod sprechen i kod schreiben postoje 4 kriterijuma. Prvi kriterijum je da li si odgovorila na zadatak, dakle da li su odgovorena sva pitanja koja su data u zadatku. Drugi je kakva je struktura, da li to sve može da se čita onako, da li je povezano kako treba ili su sve rečenice samo ih i slično. Treći je vokabular, da li je vokabular primeren tom nivou o kome se radi. I četvrta je gramatika, dakle koliko ima gramatičkih grešaka. Pa vi vidite koliko vremena onda upotrebljavate kada učite samo na gramatiku, a koliko na ova ostala 3 kriterijuma koje su podjednako važne i podjednaki broj poena nose. ÖSD je klasičan jezički ispit, dakle samo se proveravaju jezičke veštine. A UIF je, pored jezičkih veština, zadužen i za pitanje u vezi sa integracijom u toj zemlji. Dakle, mogu da se dese da su pitanja vezana i za sam boravak u Austriji. Šta ti treba? Da li ti treba prvi ili drugi test? Zavisi od institucije. Svaka institucija ima pravo da traži ono što ona hoće. Možeš recimo da ih kombinuješ sa pridevima i prilozima, pa na primjer to onda izgleda glücklicherweise, möglicherweise, normalerweise i tako dalje. I imaš one koje su nastale uz pomoć imenica, na primjer beziehungsweise, ansatzweise, beispielsweise und so weiter. Ili se kaže ide ins gimnazijum ili idem aus gimnazijum, može i jedno i drugo. Aus je kada nešto tamo učim zaista, ins gimnazijum se misli više na samu zgradu. Ali mi je jako zanimljivo da se bavite toliko duboko jezikom. Mislim, realno šta te briga zašto je to aus gimnazijum? Naučiš da je prosto tako kako jeste i za to nema objašnjenja. Sva 3 imaju isto značenje. Možda recimo samo nijansa da kada koristiš ovo wieso bi bilo da imaš malo više čuđenja nego kada koristiš warum ili weshalb. Na primjer, die Zeitschrift erscheint jeweils am 1. des Monats. Dakle, magazin izlazi svakog 1. u mesecu. Nebitno da li je Goethe, ÖSD ili Telk, uvek imaš lesen, hören, schreiben i sprechen. Kod lesen i hören najvažnija stvar jeste vežba za ispit i vokabular. Kod schreiben i sprechen najvažnije je da znaš šta oni od tebe traže i da koristiš fraze koje su za taj deo ispita potrebni.
Ja ne volim da kritikujem načine i stilove kako ljudi uče. Svako pronađe svoj modus i to potpuno poštujem. Ali ono što kaže moderna metodika i ono što kažu naučnici jeste da takav način učenja reči je apsolutno pogrešan. Naš mozak nema listu i naš mozak nije koncipiran tako što ima tabele, nego naš mozak ima sećanje, ima dve hemisfere, levu i desnu, koju treba povezati, a to možemo da uradimo tako što ćemo da grupišemo reči i učit ćemo ih u grupama, tako što ćemo ih povezivati sa slikama, sa situacijama, asocijacijama, tako što ćemo možda uzeti nešto u ruku pa će nam to ostati u pamćenju. Bilo koji način, samo ne listaj reči.